Do malo prije trčalo. Ovo, vidi ga. Ma, Boga mi se, Mirela se dobro popravila. Ba nije, samo ovaj put ubacilo pečno. Ne dam ti ja njoj više, moj tadija pri smrt mesu. Plaho lijepo, vidi. Malo sam samo, znaš šta, ruzmarina stavio. Ne bi malo, znaš, povuklo mirisa. Odlično, vidi. Znaš te. Ko bok. Slušaj me, ako hoćeš drugi puta, ja nama napravim neku ribetnu. Nemaj mi ribu. Nijem to. Onda sam vazdan gladan posljednje, znaš, kod da je nisam nijel. Ovo je... Vaš gojicu će stvarno srce očistit jedan dan koliko tog mesa jede. Ma vidi, kardiologa što na prodike drži. Ja i na medicinu upišem, ali. A što ti nisi vani ko sav normalni mladi svijet? Evo idem, samo da pojedem ovo i bježim. Lepo je s onom malom iz Karlobaga. Nema njega gledat, nije mi on ništa rekao. Samo ovo iz granice kad prolaze, kažem. A izgodno je, nemoj se reći, nemoj šta. Idem s Antom. Večeras. Šta? Ništa. Mogao bi ti malo pripaziti s tim aktivnostima i s tim Antom. Ako ne zbog sebe, onda zbog oca ti i zbog mene. Ubi sam te mogao probušiti. Samo da mate nije gurno, ne mi danas ovdje pričamo. Dobro, je li moguće da smo rekao? Kak neću reći kolegi, zašto ne dam mu da puca? Oda. Idi, idi. Samo pamet u glavu malo. Dobro, mate, jel ti ikad s tim svojim sinom pričaš? Ali zašto si to radite? On mene više ne zanima. Ne zanima me. A ne, ne zanima te. Šta bi ja dala da je netko u mene zaljubljen ko on? Daj, molim te, 150 šansi sam mu dala i sve ih je prokocko, do zadnje. Šta bi ja sad trebala, pokajac? Pa jesi možda razmislila da budeš malo bolja prema njemu? Ja sam bila predobra i prestrpljiva. Ali možda da si nekom rekla za njega, druga bi priča bila. E da, zašto ga tako skrivaš? Pa skrivam, eto. Šta se neko ima miješat u to, to je moj život. Pa dobro znam, ali bilo bi puno lakše i tebi i njemu. I Karlu. I trebala je mene podržavati, ne njega. Ama podržavamo te, zato i hoćemo da opet budete skupa. Pa dobro, ja više nisam sigurna da ja to želim. Jesi tvrdoglava. Gora si od babe. Ej. Čure mu je! Jesam tu! Jesma, slušajte, nikom ništa govoriti, molim. Da! Dobro jutro! Vidi, moje ljepotice, nasmijane, lijepe, pametne i čašne glavice. Jutro, čača. Jutro. Reci, čače, šta trebaš? Ništa, ako došao vidi, kako ste, šta ima, ha? Odlično, odlično sam. Je, baš. Ti, Petra, kako je bilo sinoć? Jesi lijep provela si u... Bilo je odlično. Baš sam se super provela. Maj, stvarno, odlično mi. Bilo je nezaboravno. Uza, znaš da mi je drago zbog tebe, Jure. A on dobar momak, krasan, ti dobro odgojen. A znaš kaki je vatrogasac, čudo je. Da, je, definitivno. To su ne moje reći, ja vam smetam. Samo vi pričajte te vaše ženske priče, ja odo... A znaš da jesi me razveselila. Jes, Boga. Ajmo spremati se sad dvorčak. Neka se. Hvala, Peco, spasla sam. Ti nisi normalna. A ni ja što ovo radim za tebe. Šta misliš onda? Je li banda ili nije? Ne znam. Ne možemo znat. Ali riješit ćemo to ko bio, da bio. Kako se to uopće rješava? Jednostavno. Oni ne mogu ići našim rutama i to je to. I samo tako? Pa popričat ćemo s njima i objasniti. Eto. Samo ćemo popričati s njima i to je to? Da. A šta ako odbiju?
Šta ako nas saslušaju? Ko da nas moraju slušati? Moraju. Zašto? Pa daj, molim te, normalno mi objasni. Gledaj me. Od svih živaca koje sam izgubila oko ovog našeg posla, ovo mi pada najteže. Ali za naš posao, to ti je najvažnije. Aha. Rješavanje konkurencije. Ne radi se tu o rješavanju konkurencije. Ne, ne. Nego o čemu? Gledaj, mi švercamo duvan, papriku, meso. Ma to su ti male stvari, viš to nikog ni ne zanima. Ali mi ne nanosimo nikom štetu. Ali kad ovi dođu, onda nastaje problem. Jer tu ti onda dolazi droga, oružje i sve te stvari i gotovi smo. A dolazi i prava policija. Aha. Ali Krešo rekao da se ne radi o drogi, nego o pipama. No, pipe. Pa moraju i oni s nečim počet. Moraju vidjeti sve te naše staze. A onda dolazi prava roba. I zato mi to moramo sasjeći u korijenu i zaustaviti. A kad je Krešo onda ti baba obećaje da te vodi da ideš zajedno sa mnom na razgovor s njima. Jel može? Naravno da može. Akcija! Mio, aj molim ti, idi kući, nosi ovaj piknik sa sobom. A šta ćete vas dvojice jedni sami u šumi? Pa treba ovako jedan iskusniji igrač. Ne treba. Da nam treba pomoć, sigurno ne bi tebi zvali. Slušaj ti, ja kao otac i kao ozbiljni stariji muškarac imam dužnost da gledam šta radite, da vas čuvam, da pazim na vas. Suviješ? Ne. Ne. Aj, bogati, uzmi ovo i baci po putu. Kad iš kući, daj neba sam tu pošum. Sve spojao. Iako sam te, jesam te lijepo zamolio. A oprosti, zanio sam se. Zanio se? Ja preko cijelog sela, preko cijele šume, tebi nosim ranu, a nismo ovo malo ostali. Ko prasac si, bogat? Pa bio sam gladan. Jel, ja nisam gladan. Kao tvoja majka svaki dan kuva ovako lijepo ranu. Dobro, Štiglić, hoću te malo umuknit. Sve će nam propast. Aj Češa, stvarno, aj kući, materi. Aj kući, molim te. Aj. Dobro, kad me tjerate, kad me ne možete podnijeti, idem ja kući, samo se mora najprije popišat. A dobro, šta jedete i pijete vi kad stalno pišate? Pita njegovu mater Gordanu. Svaki dan daj neka sranja, Bože me sačuvaj. Ona nas truje, sine, da znaš. Evo, idem ja Češa popišat. Jeste naš drvo životinje? Ovo jesam. Bravo. Kapitenu jedan sad nikad neće otići. Pa ne mogu gladan biti na straži. Pa jesi muško ili nisi, jer možeš nešto istrpiti. Čekaj. Čuješ ti to? Ko je ovo? Ne znam. Hoćemo. Čekaj. Možda nije. Ja sad vidite. Dobar dan, gospodin. Dobar dan. Otkud ste vi izronili? Odavde. Pa dobar dan. I vama. Morali bi malo porazgovarati. I šta sad? Ne znam. Valjda moramo šutiti. Znala sam ja da on nešto tu mute, znaš. A valjda se Jure zbog nje iskido, ono. Jadan, što je sve pretrpio, ajmoj. Ja, stvarno je grozno. Nije mi sestra, ali stvarno je grozno. Je. Ja, štaš ti s mojim bratom, a? Kako to misliš? Kako to mislim? Onako kako sam te pitala, šta ćeš s njim? Vidim ja nešto se vi tamo hihoćete, on ostavio onu kva zbjevačicu. Nije ostavio zbog mene. Ne, zbog Stane je ostavio. Blaže, nemoći ko te vide. Kak ste, curke? Mi super, a ti?
Od kad si postao glavni nešto te nikako nema na kavi. A šta ćeš, moram se malo uzbiljiti pre nego dozvoli tamo da mi na poslu priđe da pije. Ma joj, ma ko priča, Niko. Svi ga nešto hvale, znaš, valjda zbog one grijalice. A šta, pre nego se ljudi smrzavati, pa on prije bilo nehuman. Je, dobro ti govoriš. A šta ćeš popiti? Ja ću jednu kratku kavu. A šta ćeš ti? Ja već pijem. Dobro, ajde, daj, popij još nešto. I ti, Mirela, isto. Dajte da vas počastim sad kad sam postao šef. Mislim, dobro, nisam pobjedio na Svetom Florijanu, ali nemoj sad čekati godinu dana. To je malo ipak previše. Mm-hmm. A šta uvodiš neke novitete ili ti misliš isto onako po starom sistemu koji to on? Još sam i njega ne mogu spominjati. Au, šta, ne sviđa mu se novi omjer snaga u postaji? Nikako. Slušaj, samo pazi da te ne ubije. Ma nije to ni loš, ni opasan, nego naporan. Bože, šta je naporan. Prosite, cure. Ej, Zvonko, reci se, da? Jesam ti rekao da ga se riješiš. Jesam ti lijepo rekao da nije za taj posao. Šta je Tomo? Šta je sad napravio? Zvao je da mi kaže da ti kupuješ neka čudesa. Da trošiš ko luđak na neke gluposti. To je rekao. Pa dobro, šta ti misliš da... Da će se on smiriti, šta si ti očekivao? Da će se unormalit? Pa nisam očekivao da će... E to ti je zato što popuštaš. U ovom poslu nema popuštanja, zapamti to. I pazi, Marko. Budi čvrst, razumiješ? I pripazi malo s tim parama. Stvarno mislim. Ajde. Ubit ću ga. Šta je bilo? Moram ići, curke. Hitno me nešto treba. Satraće ga Tomu.